Matović, prošla utakmica je, ja bih rekao, bila dobra lekcija kako treba i kako ne treba. Publika je, kako sam ja napisao, u nekim trenucima zaista mnogo pomogla, vi ste to vratili nama, tako da nosimo to u sebi, ali to je bilo što je bilo, sledi slobu. Pa tako je, imali smo odličnu energiju pre svega u drugom poluvremenu. Prve utakmice pokazali smo da možemo s ovom igrom dobijemo bilo koga u ligi, pa naravno slobu u Kraljevu. Tako da nadam se da ćemo tamo imati takvu igru 40 minuta, jer sigurno će biti potrebno za pobedu u ligi, svi ćemo desiti. Samo jedan problem imate, Živanović može, ne može? Pa, nadamo se da će moći, trenutno ne može, ali do subote će biti spreman, bar se nadam. Po prognozama Jovana Spasića. Ova pobeda na neki način je vratila energiju, ali nam treba jedna pobeda napolju. Naravno, fali nam baš, osjetim se da nam fali jedna pobeda na strani, da to bude to, da onda osiguramo taj jedan break i posle krenemo neku seriju kao i prošle godine. Nadamo se tome, pa vidjet ćemo da ćemo sve.